na vreme, tako da je do sad urađeno u stvari četiri spota koji danas četvrti spot nije pušten, pošto je još uvek u monta. I dok smo čekali da krenemo razgovor, pa prozivki pesama, ko zna koju vremenu pesmu. Jedan general pukovnik koji je nažalost sada pokojni, Špoljić se ti li rodio. Ja kažem, prosto čoveku negde u današnje vreme prosto prija da. Hvala puno. Hvala vam. Hvala puno Hvala. i vidimo se naravno sa novim spotovima ponovo. Ba, Hvala još hvala. jednom. Dobar dan, nije više vest da je Beograd među najtoplijim evropskim metropolama. Čeka se ona vest kada će... Jeste tropsko vreme, ali za divno čudo nema mnogo ljudi na Adi. Jeste je slobodno. U kojima on pokazuje posebno geometrijski metod koji bio jako, koji danas za analizu se desilo u ustavu 1909. godine, a ova slika se pojavila 1900. godine. Posebno geometrijski metod koji bio jako, koji danas za analizu jako zanimljiv, se desilo u ustavu 1909. godine, a ova slika se pojavila 1900. godine, a to nije to. To nije to. Da. Svako ko pokuša i da fotografiše čitavu priču, znaće Znači šta da će je ne, dobiti kao da. tačno, da je neće videti. Vrlo... Vreme, tako da je do sad urađeno u stvari četiri spota koji danas četvrti spot nije pušten, pošto je još uvek u montaži. Folka i latinoameričkih, možda malo zvukova, nešto što recimo zašto je specijalista Harima Tahari. Hvala puno. Hvala Hvala vam. puno Hvala. i vidimo se naravno sa novim spotovima ponovo. Baš, Hvala još hvala. jednom. Prijatno. U današnje vreme nije lako kupiti novi kućni aparat. Izgleda da je podjednako teško i varasi se stan. Bila je nedelja, nadam se. Hvala vam što ste bili gost Hvala Beogradske vam. hronike. A za sve mališane koji je sutra sa vama rada, ja vas pozdravljam, ostanite uz RTS, doviđenja. To znači sutra svežije. Dakle, odmorit ćemo se. Vi gledajte RTS, a vidimo se ponovo u ponedeljak u isto vreme na isto mesto.